Давай. И поздрав svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle A to Z, ja se double imam. Ovo je 37. epizoda. Igramo hackerima tog konja, konj, što god da je. Ovaj, u džungli. Tako da ljudi, vreme da izdobijemo game ponovo. Zadnje dva smo izdobijali jako. Promenili smo nešto malo, tamo što vidite imamo sada ruku za mikrofon i mikrofon više ne stoji na stolu, tako da... Mogu tiho i lepo da pričam. Možete da čuti malo kako dišem, ali dobro. To nije ništa problematično dok mi to sve lepo namestimo. Ko je gledao prošlu epizodu, video je kakav smo fail upili kada smo hteli da vam pokažemo prošli game, odnosno Gragasa, koju nismo pokazali, naravno prošli game sada Gravesa, pošto onda nije bilo jebiga patch je ispo... Jebi ga, veći Bowfers brand. Gledaj ljudi, Runemaster je za ovaj game hacker imam drugi radar i stavao na streamu mnogo puta, tako da spreman sam da izgrmim, tako da hajde mi da uđemo i da izdominiramo ovaj game. Želio bi da možemo da startujemo blue buff, to je red buff, ali s obzirom da nažalost ne možemo, startovat ćemo blue. Čistimo full jungle, ono naše, znate već kako da se early nafarmujemo. Šivana ima smite, smajtovala mi je. Ovo je najs, ovo je najs, imamo autofilovanu Janu. Tako da lagano čistimo džunglu ljudi od topa ka botlinu i malo pričamo o tome šta se zbiva. Rekao sam u prošlom klipu, sada ću i da ponovim, neću pričati o EBL-u narednih 4-5 epizoda s obzirom da ću sve da ih snim danas. Znači kada budem snimao hackerima, snimit ću i ostane, nemojte da gledate unapred epizode jer jako je loše. Tako da ljudi, to je plan i program za sljedeću nedelju. Izlazi Jungle A to Z. A2Z sigurno i u subotu, iako nije najavljen u schedule-u. I da naravno schedule ko nije video, evo ga može opet ovdje da baci pogled, da zna šta je kad, kad streamujemo, kad igramo itd. itd. Tako da hajde mi da speed upujemo clear i da idemo da pravimo neki first blood, neki dobar kill u first blood pa već, ha? I oni su hefti na botlinu, ja bi trebalo da probam da odem. Ne. Ok, flash. Uzeli smo jedan kill, flash, uzet ćemo malo farma. Gde će bolje, gde ćete bolje. Ok. Huhu, ja sam mrtav. Ja sam tako jebeno mrtav, zašto je malo zahar na potrinu, koliko sam izintovo ljudi. Dobro, nema veze, umrli smo, ali napravili smo jedan kill, gubim i ceo tim. Ali ja verujem u mene, uzimam early boost, dobijamo taj damage od pasivne. Lagano, čistimo, idemo ka top lane-u. Plani programni ljudi da probamo da preživimo, da se iskillujemo. Kad uzmemo Trinity Warrior imat ćemo preveliku štetu, top lane nam gubi isto i on je mrtav. Mislim da ako ovaj lik bude ostao da ćemo gubiti Don't TP. Dari je otišao skroz do baze. A brate. A nije ni počeo se TP, a ti si otišao skroz do baze. Kakav smarač lik. Dobro, nema veze. Tu bukvalno nema teorije da izgubim ovaj game. Igram hackerima, dobit ću par killova, siguran sam. I lagano ćemo da ih ubijemo. Da, da se double kill i dva shutdowna. Lagano, dobili smo dodatnih 456 golda vama, znači dobili smo 1050 golda. Mid nam je pao. Vjerovatno Malzahar mora da baci R. Znači ako Malzahar nije bacio R, a ubio je Rika. Biće jako. What? Pa skinuo sam ubio ono sranje. WTF? WTF, skinuo sam ono sranje sa Q i onda sam bacio na njega i nije ga Gordon Ranger, možda mi bude ovdje, tako ćemo da vardnemo prvo. Nije, čistimo blue buff. Kažem ljudi, 3-1 smo, ja verujem u to da nosim game. Znači samo positive thinking, positive mindset, nema veze koliko gubimo, igram carry heroja. U late game-u ću moći da ih nosim poprilično. A ne možemo mi da gubimo tako. Ne znam šta se pokuša. Koliko je izintovao lika.
Koliko je izintovao, bre, ne možeš, nisi da ga i najtovao. Ko je vesti, ghosta i svega. Hello, motherfucker. Nice. To je još jedan kill. Daj nam free kill, bre, sa svih strana, 4-2. Ovo će bude comeback života. Znači, comeback života. Uzet ćemo 9. level, uskoro ćemo imati ceo Trinity, ima da ih lomimo. Znači, ne znate koliko ćemo njih lomiti. Znači, jednostavno, nema prede. Igramo hacker i moduli, znate kako to izgleda. Boš. Znam da li bacio je... Hion mu za kill. Pa ne mogu da se okrenem na njega, one-shotovat će me. Sad mogu, kad je skočio na Janu Tupson. Sad mogu. Okej, 5-2 smo. Ako i dalje niste lajkovali ovaj klip, izgrmite jedan lajk, znate već kako funkcioniše Jungle A to Z. Želimo da skupimo 2 soma lajkova na kraju celog serijara na svakom klipu, tako da ako niste lajkujte ovaj, ako niste ni prethodni, lajkujte i prethodni. Tako da, snimamo jako bit će redovno kontenta, daily uploada, streamova, svega još i bijeli, nadam se da ćemo osvojiti, tako da, baš sam se posjetio, onako, baš tryhardujemo ovo leto i raspust i sve, da budi i kontenta i streamova. I dobre igre na EBL-u, tako da bit će ovo dobro leto za mene, što bi se reklo. Idemo ka botu dalje, samo gankamo bot, ne postoji drugi način kako da dobijemo ovaj game. Samo bot, ali... I kao što za oni koji su novi, koji ne gledaju toliko često, vidite ovdje sa strane, imate Patreon tirove. Ako želite da postanete Patreon, imate link u opisu. Dobro je fora, dobro je priča biti Patreon, tako da... Bacite pogled dole, ako želite da postanete patron. Nice. Tamo ću lootom. 700 golda. Kao što rekao, mnogo jednostavno bilo da gubimo, još on nije imao ni base. I flashovo se opet je pala svakako, tako da sad gledamo da uzmemo top kulu. I ovaj game je, ja mislim, ljudi dobijen. Okej. Nice, mogu da gledam. A možemo i tebe dobijemo. Nice, ovo. Da, jednu jako bitnu stvar imam da vam kažem, ljudi. Ova epizoda vama izlazi u subotu, a ja ću u nedelju, nadam se, da izbacim klip sa mojom dragom devojkom, tako da želim da svi odete i da izgrmite na taj klip, da budete spremni, ja mislim u 12 sati da će da izađe, u nedelju u 12 sati da budete na klipu koji će biti vezan za gaming, ali neće biti gaming, da probamo malo i drugačiji content. Imam dosta ideja i dosta stvari koje bi radio, tako da, da, sutra, to je vaše sutra, 12 sati, obavezno da gledate klip, da ostavite like, i da ono, izgrmimo onako na naše, znate već kako mi to grmimo jako, da bi mogo da terano snijemo više klipova, hehe. I uzašao nam Infernala. I ja sam mrtav. Trebao bi oni svi da umru, ili ne? Okej, možda izgubimo ovaj game, vratili smo se skroz u game da bi ga izgubili. Ja ne znam šta rade ovi ljudi, majke mi. Okej, dobili smo. Nice, da možemo našara. Našara. Uzmemo našara i dobro smo u gameu. Caitlyn ga je uzao. Ko je pure luck, pure luck. A 2 levela sam bio veći. I nisam ga smajtovao kad sam trebao, holy fuck.
Dobro, dobili smo barona, iako nismo zaslužili da dobijemo barona, dobili smo barona, tako da... Nekad morate imati i sreće. Okej, pala Jin, ali smo mi svi pali, evo. WTF? Troje ih je palo. Okej, mada mi ne možemo njega da ubijemo. Ili može, nice. Okej, sad je Pike istrolo njihov. Jelite, ovo je bukvalno League of Trolling, pošto svako malo napravi neki int. Ne, skočit će Rengar na tebe. Brate, League Win Trader, 32 puta su umrli zajedno. Uff. 40 minuta već igram. 40 minuta ja igram ovaj game. Ne vredi, ovaj Rengar radi sad meni previše šta. Jana je jebeni minion bukvalno. A, pala mi je Caitlyn. Pada i Jana. Pada mi ja, verovatno. Da, GG! Legit sam izgubio game, ljudi, na hekerimu. Koliko sam se trudio! Izgleda da je Caitlyn... Ja, Caitlyn, bože. Da! Ne mogu da verujem! Kakav game, ljudi, ja ne znam šta da kažem, bukvalno ono... Dva na tre... I ova Diana, iako je igrala game, ga nije igrala. I uvek će se desiti da dođe ovakav game i vama i meni i svakome gde svaki lane izgubi. Vi se vratite u game i oni nastave da trovuju, nastave da intuju, nastave da gube namerno game. I jedino što možete kažete, GG, well played. Sljedeći game će biti bolji, neću nikome da dam GG, evo recimo Shivani, iako je bila i ona useless, brate, ništa nije kenjala, igrala je game, trudila se. Izgubili smo 10 LP, ovo je 9. lose. Ko bi rekao ću na hekerimu sa 60.000 damage da izgubim game. Ali dobro ljudi, to je to što se tiče Jungle Itozija za danas, ako vam se svidio, obavezno ostavite taj like, napišite nešto u komentarima, recimo Caitlyn i Jana su umrli zajedno 40 jebenih puta. Tako da, jedan veliki pozdrav za moje patrone Đoleta, Đoleta, Mišu i Borača, ili Boraca, kako god, braće se najjače, tako da ljudi, to bi bilo to, mi se gledamo na sljedećem klipu, a do tada, peace.